nenaspavana. Čudna je ona pomalo bila, nasmejana, zabavna, rečita i mila. Ali u tami spavaće sobe, kad uredno odloži osmeh za sutra, postaje prava, postaje tužna. I ako zaspi, kad bi se probudila, umesto šminke samo je osmeh oblačila. Svi su u njoj gledali pobednicu, niko u njenim očima nije naslutio setu i nedoumicu. Dalje kako, još koliko dugo ovako, moja tugo, još jedna budna noć. Pogled. Reč po reč, dodir po dodir, i reka koja bez obala teče. On i ona, jedno veče decembarsko i mesečina u očima sakrivena. I pogled u kome stanuje celi svet i jedan beli cvet. San. Sanjam obećanja neka davna i neke dodire nečije ruke. Sebe bestelesnu, omamljenu, sanjam vodu i sunce u vodi, i nebo i jednu zvezdu. Sanjam cigane i vatru i sebe raščupanu, polupijanu, kako njišem bedrima, a srce mi veliko, sve veće u nedrima. Vidim ljude oko sebe kako me razvlače i pogledom svlače i vrište od sreće. A ja pevam i igram i pepeo dogorele vatre na jednu me stranu vuče. Čujem, neko mi šapuće: sad si mi najlepša, sad kad igraš tako bosa, a stopala mala ne dotiču tlo. Volim te tako podivljalu, poludelu, nasmejan. Sanjam, ne budi me. Pre nego što zaspiš, ne zovi me. Želim čuti prećutano, želim dodirnuti izmaštano. Želim osjetiti odsanjano. Želim živeti svoj san.